Dole, kad je krenulo, Boga mi, bilo je dosta nekako. Alo, Johnny, tu, obojica, bro. Johnny! Ne mogu ja bez vas. Prva četvrtina, baš smo se bili upasili. Ono, imali se 16 nula i sve nadalje, bilo je naš. I jednom i drugom, do ploda naklon. Evo, ja ću prvi. Hvala ti, Gaš. Prva četvrtina, malo smo sporije, to je loše krenuli. Da. Primili smo 27-8 poena u prošlini, što je mnogo za nas. I ovih 90 je mnogo, ali kada što onda i nije. Šalim se. Odigrali smo drugu četvrtinu i nadalje, stvarno, svaka čast svima od prvog do posljednjeg. Sasvim zaslužena pobeda. U jednom trenutku oni više nisu bili ekipa iz prve četvrtine. I napad, odnosno vaša odbrana, sve to krenulo je na 16-0, neverovatno. Da, pa kao što sam rekao, malo smo počeli da igramo odbranu bolje od druge četvrtine, pa do kraja ne pokazuje baš ovih 90 poena da smo igrali odbranu, ali činilo se da jesmo. Teška utakmica. Teška. Da. Oni su došli da nas dobiju. Oni su dobra ekipa, oni su čak i pred početak, mislim, najavili... Kažu da su se spremali. Najavili najviše ambicije. Jeste projektovani tako. Tako da, u tom su više... To je njihov problem, da mi gledamo nas. Još veća pobjeda za nas. A da. Sad,